Prijatelji, htio sam samo da kažem jednu rečenicu, nije bilo u planu, tako da ovo je ovako sad ad hoc, ali za jazz muzičare je vrlo uobičajeno da se obraćaju publici ad hoc. A ovaj napor koji čine ljudi iz ove škole je stvarno fantastičan na jednom svetskom nivou. Ja sam imao prilike da budem u nekim školama van ove zemlje kao gost, da pratim kako rade sa decom, od Slovenije do Nemačke i tako dalje, i mogu sa sigurnošću da vam kažem da ovo što ovi ljudi ovde rade predstavlja apsolutno svetski nivo, a verovatno u mnogo težim uslovima, kao što svi znamo, nego tamo. Međutim, nećemo naravno o tome, ovde se radi o jednom kvalitetu u obraćanju deci, načinu kako se deca motivišu da muziku osete kao životnu stvar. Jer znate, ja se sećam moje muzičke škole, nama je najteže bilo da muziku osetimo u tom dobu kao životnu stvar, zato što mora da se pređe neki program koji je obavezan da bi se kasnije moglo uspešno nastupati itd. Tako da, evo, još jednom želeo bih samo jedan aplauz za ove ljude koji su zaista napravili fantastičan uspeh.